Za razliku od life coacheva i motivacionih govornika, on je anti-life coach, ultimativni demotivator. Dobroveče. Dobroveče. Jel to ono lepa reč gvozdena vrata otvara? Jeste, brate, ali Mile s pajserom i švajs aparatom to radi mnogo brže i efikasnije, razumeš? A i Mile te ne valja lepom rečju da dozoveš, tu je efikasnije da mu kažeš Mile te bra, dođi i raspizdi ova sigurnosna vrata. I ti ćeš da im jebeš kevu. Dakle, kad bolje pogledaš, gvozdena vrata će na tvoju lepu reč da se potresu isto onoliko koliko se potrese prosječna balkanska faca kad joj jave da je komšija crkla krava, razumeš? Znači, lepa reč je najneproduktivnija stvar. Lepa reč je bulja. Znaš šta je još gore? Još gore je konstatacija, brate. To ti je kad neko kaže nešto što svako može da vidi ili da čuje, osim ako je ćorav ili gluv. A i ako je ćorav i gluv, i tad je bulja. Čim je ćorav ili gluv, to je bulja samo po sebi. Evo, neko ti kaže, vidi te bra, si nabacio frizuru. Vidi ga, on je obuo nove gilje. Vidi ga, on diše. Nekad davno to se zvalo kompliment. Ali danas taj što ti je to rekao, taj, brate, hoće batine. I treba da popije batine, čim ti servira lepe reči. Sve u svemu, brate, čim neko nešto mora da izvlači lepom rečiju, lepim vaspitanjem, to samo znači da je nesposoban. I pravi ljudi ne moraju da izgovaraju lepe reči, nego imaju pajser i švajs aparat. Teri se sad, mrš. Anti-life coach. Poštedimo druge svoga postojanja.